pogasili jelku u srede emisije. A nema vez. Znači, aj kad ste već tu, može još neki hit. Može. E, sad ovu pesmu, stvarno, ono, Sanja i ja smo zajedno dogovorili da posvetimo našom pokojnju Usti Redžepove. Ajde. Ovo je jedan ozbiljan hit, stari, i vraćamo ga ponovo. Kao što smo vratili Šuška sa Šuška, vraćamo i ovo uživo. Čekujem zoru, plaću oči, plaću oči.